Dobrodošli. Pregledate video sa web strane sajtizrada.com u vezi izrade web sajtova. Moje ime je Dragoslav, drago mi je da ćemo se družiti narednih par minuta, a i više ako zatreba. Ovaj video posebno može da bude zanimljiv onima koji hoće informaciju iz prve ruke, a sve na temu ako planirate izradu novog web sajta ili ako je potrebno preuređivanje postojećeg da bude moderan i funkcionalan. Obratite pažnju, počinjemo. Prva stvar je očigledna. Sajt ovih dana jednostavno mora da se dobro vidi na svim uređajima. Do pre par godina to nije bilo bitno, a sada je veoma bitno. I ovo znači da ako imate stariji sajt, vreme je za redizajn. Evo zašto. Nećemo da mučimo posetioce našeg sajta, da zoomiraju, da ne vide slike kako treba, da ne znaju gde da kliknu. Da se utroši vreme na bitne stvari, a da oni to ne uoče i ne primete. Budite sigurni, posetioci ovih dana znaju da veoma brzo odu sa sajta kad im nešto ne odgovara, a realno trebalo je truda da se oni dovedu na sajt. Šteta je da odu. Znači, stranice vašeg sajta treba da se automatski prilagođavaju ekranu mobilnog telefona, tableta i kućnih računara. Ovde osoba koja vam pravi sajt treba da ima i dodatno specijalno znanje da može da podesi tu dobru vidljivost web stranice, bez obzira na koji način pravi sajt. Iz mog dugogodišnjeg iskustva znam da manji broj webmastera to stvarno zna da odradi. I plus treba da vam kaže kako da iskoristite mobilnu verziju sajta maksimalno, tako da se podigne procenat kontakta sa zainteresovanima za 30 do 50%. Varijanta ne treba mi ništa posebno, jednostavan sajt mi napravi je prilično nezgodna stvar koju možete reći onom ko pravi sajtove. Recimo ono što je meni jednostavno, vama možda nije. Pametno je dati više detalja tako da se dobije i bolje od očekivanog. Recimo ovu situaciju mi rešavamo elegantno i veoma jednostavno. Damo vam katalog novih trendova i vi fino izaberete od čega da se startuje. I to čak bude i zanimljivo jer se pojave nove ideje kojih ranije nije bilo. Na primjer, ja ću vam dati 200 vrsta savremenih rešenja za sajt. Siguran sam da ako ste i najveći detaljista na svetu, možete lako naći pogodno rešenje, opet kažem, kojim startujemo izradu sajta. Ako je to mogao da uradi Dejan iz Kanade koji je detaljista 150%, siguran sam da možete i vi. A onda ćemo sve fino da podesimo u detalje da sve bude kako treba. Koliko traje izrada sajta? U suštini sajt možete dobiti i za 3 dana. Ako se radi klasična varijanta da web sajt čini 5 strana plus 2 blog upisa. I naravno ako tu ne bude preteranog detaljisanja, ako se zna šta se želi i sve se pripremi na gomilu. Naša praksa kaže da proces izrade web prezentacije obično traje 15 do 30 dana. I pazite sad, 15 do 30 dana ste u kontaktu sa osobom koju do tada verovatno niste poznavali i sad vam taj stručnjak pomaže u biznisu. Ovo je bitna stvar. Treba da odlučite pre radova da li vam ta osoba odgovara. Da li je komunikativna, da li ima vremena za vas, da li ima znanje, da li želi da podeli dodatne bitne i korisne informacije sa vama. A naravno, treba vidjeti i šta se dešava nakon same izrade sajta. Hajde da vam kažem par stvari o ljudima koji prave sajtove. Webmasteri ili već kako oni sebe zovu, a u ponudi imaju izradu sajta, su u neku ruku čudni ljudi. Verujem da ste do sada vidjeli i neke druge ponude izrade sajta. Ima dobrih majstora zanata, ne mogu da kažem. Ali da li ste primetili, da li se tu neko vama obratio putem videa, kao ja sada? Siguran sam da svi oni znaju i mogu da naprave video zapis. Da kažu koju pametnu nešto o sebi, da puste glas pre telefonskog poziva. Zar nije lepše ovako kao sada? Dragoslav napravio video i vi dobijete nepogrešiv utisak o čoveku s druge strane ekrana koji treba da vam pomogne u biznisu preko neta. Vidite, ja sam drugačiji. Evo par reči i to smatram velikom mojom prednošću zašto se ljudi odlučuju za moje usluge evo već 12 godina. Imam preko 40 godina, oženjen,
3 ćerke, bavim se net biznisom, izradom sajtova, dajem obuku internet poslovanja od 2005. kako našim ljudima, tako i Amerima. A evo kako to moja ekipa i ja radimo. Nakon telefonskog razgovora i dogovora razmenimo naše kontakte preko Skype-a i onda imamo prostora za kvalitetan rad. A pritom mogu i da vam pomognem i u nekim drugim stvarima ako zatreba. Za ovih 12 godina sam se nagledao svega na netu. Bio sam i u najvećim rupama i na najelitnijim mestima da bih došao do kvalitetne informacije i alata. Ja imam odgovore na pitanja, ja pronalazim rešenja i ja želim da pomognem i vama da uspete na netu, jer je to onda i moj uspeh. I zato želim da vam približim ovu novu tehnologiju, da razumete kako funkcioniše. Tako da kad budete komunicirali sa drugim ljudima, da oni dobiju utisak da poznajete i pratite nove trendove, tehnologiju i da ste digitalno pismeni. Cena izrade sajta. Ako ste ispratili ono što sam vam rekao do sada, videli ste da u mnogo čemu cena zavisi od vaših zahteva, zavisi od utrošenog vremena, a ako se pored izrade sajta uzimaju i održavanje sa hostingom, to onda diže ukupnu cenu. Generalno rečeno, profi izrada sajta startuje od minimalnih 100 evra, pa ide naviše ako se uzmu i te dodatne usluge. Kad smo kod cene, moram i ovo da vam kažem. Evo, baš danas dok sam spremao ovaj video, tražio sam ponudu da se jedan logo malo sredi. Evo, vidite ga na slici. Ova strelica koja se okreće oko ove kocke, taj efekat je trebao da se dobije. Pozvao sam stručnjaka za ove stvari i tražio mi je 50 evra, bez pardona. Izrada sajta ispadne jeftina jer vam to donosi novac i poboljšanje biznisa. Pomenuo sam malo pre da se redovan sajt sa 5 strana može uraditi za 3 dana, a da ne padnemo svi sa nogu. A što se vas konkretno tiče, da ne bi totalno poremetili svoje obaveze, da biste uzeli u obzir naše stručne savete, par novih ideja će se sigurno pojaviti, u to budite sigurni, rok od 12 do 15 dana je stvarno optimalno vreme izrade sajta. Čak i sada, u ovom momentu, ako nemate ništa spremno za sajt, da se samo javila misao treba mi novi sajt. Ja vam čak predlažem da ništa ne spremate unapred. Dajte prvo da vidite izveštaj o trenutnoj situaciji u vezi vaše oblasti i onda krenemo u konkretno izvođenje radova, stranu po stranu. Eto toliko za danas od mene u ovom videu. Veliki pozdrav iz ofisa sajtizrada.com. Ovo je bio Dragoslav. Zapamtite, vaša nova internet veza za biznis na netu. Imate na ovoj strani moje kontakt podatke, telefon u ruki i zovite me ako treba. Čujemo se uskoro.